Ovoga jednim od najupečatljivijih repera domaće scene. Svojim prvim albumom i hitom Karantin na velika vrata je ušao na domaću muzičku scenu i svi smo bili potpuno očarani. Od tog prvog albuma prošlo je više od decenije, a Vodopopaj ili Radenko Stojanović nastavio je da izdaje albume, knjige i poeziju sa uvek intrigantnim tekstovima. Sada je nekako i logičan sled događaja doveo do toga da snimi i film. Dobar dan, dobrodošao. Nisi sam, moramo prvo da najavimo i drugog gosta. Branislav Radovanović je reditelj ovog filma, inače član benda Kontrabanda i saradnik Vodopopaja. Da, zajedno smo radili. Prijatelji. Dobro, super. Pričat ćemo o svemu tome da krenemo od muzike. Nekako odatle je sve krenulo. Koliko ovo je? 4 albuma, je li tako, ukupno? Da, 4 albuma, 5 je sad u pripremi. Zgotov je samo da formalnosti neke završimo s izdavačem i to će biti do novembra. Dobro, ono što sam ja onako malo čitala po internetu, po nekim forumima, ima ih dosta, stvarno ih ima dosta. Ljudi su potpuno oduševljeni tvojim igrom reči na svakom albumu i gotovo u svakoj pesmi. Ali to možemo i sada očekujemo? Naravno, ja imam te nastavke kalambura, znači ovo će biti već... Ovo je 4 na 5 na ovom albumu, zato što jedan sam preskočio jer je taj album treći bio neki eksperimentalni art album, tako da tu nije moglo nikako. Strani jezici i svašta, ali evo već na ovom će biti ponovo kalambur. Ti strani jezici, to je bilo pre neke 4 godine, je li tako? I čini mi se... I bilo je dosta zapaženo u Španiji, Italiji, tako po radio stanicama, nekim emisijama. A u Srbiji čini mi se da nije se izvrtao. Pa nije, zato što to i nije nekako zgodno, znaš, to je jedan raritet, znaš, to je baš za neke fanatike, koji kopaju po nekim retkim, umetničkim vrednostima, pa da to iskopaju, znaš, kod nas je sve teška komercijala, znaš. Dobro, ovo što ti radiš nije teška komercijala i nekako čini mi se da nije ni za svakoga, ne može svak ni da razume, a valjda tako i treba da bude. Kakva je saradnja bila? Pa da krenemo malo pričamo i o filmu. Mi smo rešili da napravimo jedan zaokret, ja bih rekao totalni zaokret i naša priča je sada totalno površna i komercijalna. Mi smo napravili film koji traje 1,5 sata, znači celovečernji film. Nije krenuo u bioskope, ali se već jako dobro prodaje. Znači, skoro da ga i nema na trafikama. U početku ga je bilo, a sada ga više i nema i naš distributer s kojim smo se sreli danas rekao nam je da će bukvalno za nedelju dana da film bude u svim živim prodavnicama. Znači, od IPS-a, Platoa, Megastora, mislim... Znači, povlači se iz trafika i ulazi u prodavnice, zove se Napad na stanicu Ekspres. Jako puno ljudi je prošlo kroz celu priču. Mi smo ga radili nekih godinu dana i možda ne bi bilo loše da Popaj spomene, pošto uglavnom su ortaci iz kraja. Mislim, imamo i poznate glumce, ali uglavnom smo film radili sa naturčicima. Pa možda nije loše da spomenemo. A nije loše da kažemo šta sada gledamo? Ovo je insert, da, kao predsjednik neke imaginarne države koji zapravo obaveštava narod o najnovijim događajima povodom najnovije inicijative i Saveta bezvrednosti. Ne bezbednosti, nego bezvrednosti. Dobro. I on to tako radi. Eto, to je recimo jedan moj drugar, Goga Stanišić. On se također pojavljivo recimo u Lajanju na zvezde i tako dalje u nekim još tim serijama. Nije baš da je Novajlija, ali ipak ovo će sigurno biti kao i za sve jedno veliko iskustvo. A evo ga i Vudu. Vudu je sada u ulozi u kojoj si ti. Znači, on je voditelj. Napustio roditelje, otišao u voditelje. Da, ceo film priča se vodi, znači nekoliko nivoa u pitanju, a priča se vodi sa jedne radio stanice i on obaveštava, mislim, ima svoje pomoćnike i onda kao putujemo kroz vreme, putujemo. Popaj je fenomenalan voditelj i
Sad ja pratim što se događa u pozadini. Ovo je Batanune. Da, ovo je Batanune. Legenda folk muzike. I nekoliko muzičkih numera za koje smo isto totalno s originalne pope napravio muziku za ovaj film. I pored toga što je potpisao i režiju i bavio se i produkcijom i šta ja znam. I scenarista. U principu ja ne znam ko nije prošao iz naše šire i uže ekipe kroz ovu priču. Dobro, dakle ti si bio glavni glumac, igrao si voditelja, radio voditelja, što nije tako tek odjednom, ti si nekada i radio. Pa dobro, nešto kratko, nisam baš nešto se zadržavao, niti bi baš mogao da se tu nekako uklopim. Nekako mi to sve malo, znaš, ti neki odnosi, ta borba previše za tu neku poziciju na radiju ili nešto. Nekako mi to mizerno. Dobro, ajmo da... sam ja odustao. Ali evo, napravio sam film i ovo je neka reklama. Možda će sad neko konkretno nešto da ponudi pa da kaže. Ali evo... Ko su saradnici? Ko je sve radi? Prvo da kažem, da ne zaboravim da je ovaj film među prvih 10 po iznajmljivanju u videoklubu Žabac, koji je izuzetno bitan za sve koji prate šta se dešava u svetu filma. I to ljudi mogu da nađu putem interneta, kao i razne druge informacije oko filma, a takođe i na myspace.com kroz Ludu Popaj, što je negde. Mislim, zašto je to bitno kao pokazatelj? Zato što danas više ne postoje profesionalni časopisi koji se bave filmom, ne postoje, pa čak ne mogu kažem ni možda 2-3 sajta i to je to. A mislim, pokazatelj koliko ljudi vole da vide ono što smo mi uradili. Nama laska, ne može da nam ne laska kada znamo koji su budžeti filmova sa kojima se mi uslovno rečeno takmičimo. Tako da nam je to bila super vest, ono kao evo sad su top 10, mislim. A na mišiće sve ono totalno. Dobro, igrali ste se